Dragi prijatelji, veliki pozdrav. Ovo je jedan specijalan video iz Turske. Nalazim se sa predivnom našom Irmom koju smo upoznali ovde u Turskoj. Ja i mnogo žena koje se ovde nalaze i došle su na operaciju želuca. Na operaciju želuca ili operaciju zuba ili operaciju bilo čega. Ja od drugog možda, bilo koja estetska hirurgija. Sve ovde dozvoljeno i sve može da se uradi. Da. I želim da vam Irma objasni i ispriča više o lečenju u Turskoj, jer je ona direktno upoznata sa lekarima, sa bolnicama i sve o tome zna. Pa da ne bi bilo nepoznanica, straha, i Irma će sada objasni kako to ide i zašto se dešavaju nekada i neke nesrećne okolnosti. Pošto su sad atraktivne te priče, videli ste sami, sleteo avion u Beogradu zato što je curi pozlilo, zakačilo se tanko crevo, ljudima propuštaju želuci i tako dalje. Cela Srbija priča na veliko kako u Turskoj jako ima puno smrtnih slučajeva. Da se razumemo, svuda ima smrtnih slučajeva, samo što o tome ljudi ne pričaju javno. Čak ovde se ima mnogo više nego što to oni inače znaju. Iz razloga zato što su ljudi pomamljeni cenom. Znači, ono, vidimo, ok, 1800 eura, 2000, 2200, 300, nije ni bitno. Koje su razlike? Ono što ljudi ne shvataju jesu da to, znate ono kad ljudi kažu cena određuje kvalitet. Ja mislim da je ta parola uvek značila u životu i je tako. Žene znaju da uporede Michael Kors, ne znam, Prada, muškarci znaju da uporede Mercedes i Ford. Ista je priča i u ovom procesu, ne samo u operaciji želuca, nego u svakom procesu. I u estetskom procesu, kada se rade zubi, imate implant od implanta, imate cirkonijumsku krunu od cirkonijumske krune. Ajmo, pošto si ti današnja tema operacija želuca, da malo više objasnim ljudima to šta se dešava. Ljudi, klinike koje se sve reklamiraju, isto kao što je trenutno moja klinika, u stvari, pardon, nije to moja klinika. Ja radim za kliniku Trend Health. Sve klinike, morate da razumete jednu stvar, iznajmljuju bolnice bukvalno kao hotele. Znači, imate hotel sa 3 zvezdice, hotel sa 4 zvezdice, sa 2 zvezdice, ali su sve bolnice privatne bolnice u Turskoj koje su itekako osposobljene za rad. Ono što je, malo ću da skratim priču, jer bi ovome bih mogla da sutra. Ne, a i treba da znaju da su privatne bolnice, evo to je... Da, mislim, ja bih ovo mogla puno jako detaljnije, ali ću samo da uhvatim bitnu jaku formu. To je, bolnica kao bolnica apsolutno nije bitna za vas, jer su itekako zakonski osposobljene za rad. Šta je bitno za vas? Za vas je bitan prvenstveno doktor. Ljudi, ako Irma laže, ako ne znam, bilo ko laže, Google ne laže. Ja živim ovde, ja sam inače iz Srbije, inače sam iz Novog Pazara i živim ovde 9 godina, imala sam, u ovom sam poslu skoro već 4 godine, sa jako puno doktora sam radila, ulazila u operacionim salama. Ja sam neko ko živi ovde i ja definitivno znam šta se dešava i iza zatvorenih vrata, i onako prezentativno i tako dalje. Definitivno, ja uvek samo biram isključivo mesto koje je sigurno. Svi ljudi koji dolaze preko meni znaju mene i isključivo su tog poverenja, koje prvo poverenje daju meni. Jer vi sa bilo kojom klinikom kad pričate, vi pričate sa koordinatorom, jel da, te određene klinike, pa oni kažu ok, radit ću konsultacije i tako dalje. I u tom domenu bi mogla mnogo što baš ne lijepo da ispričam, ali hajmo da se fokusiramo na bitne stvari. Znači, prvo doktor, na Google, recenzije na Google ne mogu da se brišu. Vi ćete o doktoru koji vaš organ seče, vi ćete recenzije moći da pronađete na Google, gde je završio školu, da li ima smrtnih slučajeva, sve. Druga jako bitna stvar, materijal koji se koristi za sečanje želuca. Imate 4 samo majke koje imaju sertifikat od FDI. U Americi da odete da radite, neko će da vas radi sa tim markama. To su Covidien, Panther, Johnson & Johnson, Accord. Tako da imate 15 vrsta kineskih materijala. E sad vi izvolite. Panther marka skuplja je od kineskog materijala truduplo. Isto što ljudi ne razumeju, dan, klinika,
Klinika je ta koja određuje koliko će dana da vas drži u bolnici. Klinika je ta koja određuje sa kojim doktorom bukvalno sarađuje. Klinika određuje koji se materijal koristi, sve zavisi od klinike u kojoj idete. Zbog toga imate razne ponude, imate 2 dana ste u bolnici, ne znam, ostatak ste u hotelu i tako dalje. Klinika za koju ja trenutno radim sarađuje sa dr. Onur Kesslerom. Nije običan barijatrijski hirurg, već je onkolog hirurg. To je kao kod stomatolog, pored celog procesa da je njemu gastrik, naročito gastrik sliv, dođe kao stomatolog u vađanje ili popravljanje zuba, zato što ima jako puno kancer svojih pacijenata. Neko ko je odradio sam kombinaciju gastrik sliva i diabetic bypassa, koja mu je priznata prošle godine, što se tiče Turske, priznata mu je taj novi metod operacije, kombinacije koja se je naročito dobro da se radi kod ljudi koji imaju diabetes bypass. Čovjek koji do sad još uvijek nije imao ni jedan smrtan slučaj, nije imao infekcije i sve to ima zašto. Čovjek koji neće preko 10 operacija na dan, mislim da ni 10 operacija na dan ne radi, iz razloga zato što svaka operacija traje sat i po do dva, i te kako posvećen svojim pacijentima, prvenstveno dobar čovjek. Jedna rečenica me njegova kupila: ja sam danas doktor, sutra sam pacijent. Znači, znate zašto je bitan karakter doktora? E sad, zbog toga su to ove stvari koje sam ja živjela sa mnogim doktorima. Zato što kada vam padne saturacija, ako padne saturacija u toku operacije, znači nivo kiseonika u organizmu, može da bude, ali ne mora da znači da će srce da vam stane. Ljudi, to vam je izazivanje šanse u medicini. Materijal je izazivanje šanse u medicini, jer materijal koji ima certifikat od FDI nema mogućnost pucanja i nema mogućnost popuštanja u prvih tih mjesec dana. Pričamo sad o Mercedesu i Fordu. Sad, zašto je doktor bitan, isto također kako vam seče taj želudac? Ti si videla, rekao si na jednom video da polako seče, znači tu postoji jedna mašina. Laparoskopije, stepleri, ali iz te mašine, ta mašina ujedno seče i izbacuje te steplere, to jest heftaju taj želudac. Pazite, ja iskreno pričam, i kod najboljih čak tih steplara ovaj postoji mogućnost 1, 2, znači centimetar, milimetar da postoji mogućnost propuštanja želudca. Zašto? Jer to vam je kao kad uzmete makaze. Uzmete materijal i sad vi uzmete makaze, sečete i onda vi morate da podignete tu mašinu i onda idemo, nastavljamo odavde, jel, odavde do ovde, onda moramo odavde. Tu taj presek uvijek može da curi. Zbog toga je bitan doktor da li vas pažljivo radi ili vas ne radi. Mi ne zašivamo želudac pored steplera, se nema potrebe pored tih steplara koji imaju certifikat od FDI, i ako se to desi malo određeno curanje, zbog toga je tu bitan doktor da li je posvećen, da ne žuri, da nema puno operacija na dan, da proveri, da se proveri mnogo, mnogo više puta. Tu se koristi također mali stepler, jer ti stepleri su titanijumskog porekla, a titanijumsko poreklo ima bržu apsorpciju u tkivu, jer regeneracija tkiva traje do godinu dana. Znači, to morate da razumete, posečete se, otvori se rana i ta rana da bi se zarasla, potrebno je vreme, isto je to tkivo. Morate da razumete da isto takođe želudac elastičan organ od Boga, i ja to vidim pošto godinama od ujutru do uveče pričam sa ljudima i dalje ne razumeju sve ove razlike, niti dalje ne razumeju da taj želudac takođe može da se proširi. Sad, važno je da kažemo da zašto ljudi umiru? Zato što odlaze u jeftine klinike. Ljudi, ta cena nije moguća. Evo, ajmo još što da završimo sa tim. Jedan dan bolnice je u Turskoj skuplji 3 puta od bilo kojeg hotela. Pare. Da. Panther marka 3 puta skuplja od kineskog materijala. Pare. 3 provere želuca koje Onur Kesslar radi je skuplja od 1 provere želuca. Jer mi vas držimo 5 dana u bolnici,
Radimo sa panter laparoskopijom i panter markom, ponekad i covidijen koristimo. Radimo tri provere želuca, jako se to polako seče i tako dalje, tri provere koštuju. I sve testove, i sve snimanja, i sve ultrazvuk. Svaku operaciju snimamo. Svaki doktor. Naravno, to ćeš ti te pojedinosti, ali ja da kažem bitne razlike između klinika. Radi se kod nas kompletna krvna slika, ok, to svi rade, organa. Neko radi ultrazvuk abdomena, neko ne radi, to je ljudi jako bitno jer ultrazvukom abdomena se tačno određuje gde vam je jetra i koliko je uvećana jetra i da li imaju drugi organi određenu bolest. Neko podiže jetru posebnom laparoskopijom, zbog toga ti imaš petu rupu ovde. Mm-hmm. Posebno, a neko je, na primjer, ne podiže posebnom laparoskopijom, nego u toku operacije podiže rukom, mislim, ne rukom, nego drži laparoskopiju, pa pomera tu laparoskopiju kako bi pomerio jetru dok seče. To ako se radi, još ako se žuri, možda vam se zakači slezina, možda vam se zakači jetra, jednjak, eto, i crevo možda se zakači. Iz tog razloga je to jako bitno. Mi dajemo morfijum koji je 10 puta skuplji od bilo kojeg leka protiv bolova. Analize sve koje radimo pre, koje se rade posle i sama činjenica jako bitno za vas. Vi ste svih 5 dana u bolnici jer videla si po samoj sebi iz sata u sat ste bolji, a kamoli iz dana u dan, svaki dan znači za vas. Sve to košta, dragi moji ljudi. Ja sam definitivno i ovdje sutra da se promeni, ovu ću kliniku da napustim. To ljudi znaju proces, u stvari to ljudi znaju oni koji su prošli proces sa mnom. Ja nisam neko ko ostavlja ljudi ni posle operacije, mogu uvek da me zovu, da mi se jave. I uvek ću da budem na mestu koje je sigurno. Isto kao što imate implante za zube, imate tako i silikone, imate marku od marke. Arion marka je 5 puta jeftinija od Mentor marke. Tako da sve je to, kolika vam je bukvalno cena, u cenu ulazi sve. I dani bolnice, jer ovu bolnicu plaća Trend Health ili bilo koja klinika. Pa je naravno... Ali činjenica da je ovdje mnogo jeftinije nego što je u Srbiji, nego što je u Engleskoj, nego što je u Evropi, bilo gde. Dobre. Bez obzira, i on kada izabere najskuplje ovdje, ipak je jeftinije nego bilo gde. Definitivno. Jer ja sam bila na primjer, Memorial Hospital ili Adjibadem, to su jako poznate skupe klinike. Mm-hmm. Gledajte ljudi, oni su skuplji od nas. Naša operacija znači košta 3200 eura i to sam im ja spustila cijenu za moje ljude. Mm-hmm. S tim što dobijete u tome, evo šta je ona sve dobila, znači proteinski šejk za prvih mjesec dana, multivitamin, sad će Ajše doktor kada ti donese, ovo uvek nosite sa sobom da i dalje durate da izbacite anesteziju, pošto anestezija duže traje, dobit će sad i još antibiotik zaštitu za želudac i protiv bolova. U Srbiji preteravanje. Da se razumemo, COVID-19 je broj 1 u svijetu. Nije to toliko skupo, ali i ti doktori, i oni plaćaju tu bolnicu i oni moraju da plate tog direktnog... Ne može džabe na kraju peva. Ljudi, ne možeš. Ima cenu sve. I moram iskreno da budem i sa svim doktorima i sa svim klinikama, koliko ste gladni, koliko su vam oči gladne ili nisu gladne. I to je ono što uvek svaki doktor deli. To neku svoju zaradu, naravno pored materijala, pored medicinskog osoblja i tako to dalje, mora da se podeli sa tom bolnicom, isto kao što i mi ovu bolnicu plaćamo, pa nama bolnica ispostavi račun, evo, ok, koliko je Trend Health imao, šta ste imali, 200 pacijenata, 300, nije bitno, puta 5 dana bolnice, puta 3 provere želuca, puta morfijuma, vidiš koliko ti dajemo seruma, zaštite za želudac, antibiotik, sve se to nama ispostavlja račun. Pa eto, to je ono što ja vama kažem, odaberete ili jeftinije ili skuplje, ali život nema cijenu. Život nema cijenu, to je sigurno. Sad bi ova, nažalost, cura izjavljuje ogromno saučešće svima umrlima, mislim njihovim porodicama, pardon, jer ja se uvijek malo poremetim u tom domenu. Eto, ljudi su i rekli sve, ti si super, ti si okej. Okay. Jer vi kad odete iz Turske, znate šta kažu?
nije umrla kod nas. Ne. Bog zna šta je se desilo, možda je pukla tromboza i tako dalje. Pa se oni igraju, nažalost, sa ljudima, pa navodno plaše ih kako će poslati svoje određene advokate i tako dalje. Svašta nešto ima, zato vam kažem, u ovom procesu bi mogla i do sutra. Kako se ti danas osjećaš? Ja se osjećam super, dobro je. Onako, poregljom sve. Zamisli da si danas morala, pošto ti je danas treći dan, zamisli da si danas morala da izađeš iz bolnice? Pa... Morala bi? Morala bi, ne bi imala kud. Mnogo znači, cena mnogo znači koliko dana ostajete u bolnici, ko vas operiše. Ali opet, ovo nije skupo i Turska je jeftinija, zato i svi dolaze. I sve informacije, kako da se informišete, ako vas nešto interesuje, Irma i njen broj telefona bit će ispod ovog videa i možete i tebe, da sjavite. Možete i meni, možete da sjavite. Kao živi primjer pacijenta da. Koja je prošla pun je hotel ovde, pun hotel, puna bolnica. Puna bolnica. Bolnica je ovde naših pacijenata. Imamo 8 žena operisanih koji trenutno. Sve to ljudi trenutno. Tako. I non stop odlaze, dolaze. Mislim, ja ovo pričam samo za Srbiju, mislim za moje ljude. Da, pričam da. Jer ima jako puno pacijenata iz Malte, imaju i Rumune i Bugare. Ali ljudi, to je ono, koliko platite, toliko muzike, prema tome želim vam svima zdravlja, uspeha, sreće, ovu divnu gospođu, svaka čast na njenoj hrabrosti, na njenoj pozitivnosti, došla je sama. Evo, veliko mi je zadovoljstvo. Da, i meni isto, da sam upoznala tebe i da sam te našla. I toliko ima ovde naših ljudi, naših žena, naših muškaraca, koji dođu da reše problem, koji ne mogu da reše, a to je samo zato što tebi veruju. Ja već 4-5 godine pokušavam da nađem nekog da mi to uradi i ja nikad nisam osjetila da nekom verujem. I kada sam tebe čula, mi smo za 10 dana se dogovorile, za 10 dana sam ja ovde bila. Ja sam nešto van očekivanje. Ma sve je bilo onako kako si rekla, nema šta. Oduševljena sam. Hvala ti. Nema na čemu. I malo pre mi je nešto bilo palo jako bitno na stvar da kažem ljudima, ali dobro. Pa može, može. Ne znam, puna sam iskustva svega i toga, ali eto, ovo je ono najmanje što sam mogla da vam ispričam. Koje su razlike i zašto se to sve različito radi? Na mom Facebook profilu imate kako dr. Omer Kessler objašnjava šta je dobro odrađena operacija gastric sleeve, a šta nije. Ja ovo sad stranično samo pričam o gastric sleeve. Da. Pažnja doktora u toku operacije je jako bitna, anestezijologa jako bitna, interniste, videla si, dolazi do tijente interniste, jer svako odgovara za tvoj život. I ovdje se mi tu njima ne mešamo, zato što ovo privatna bolnica, ne pada nam na pamet da je svako odgovoran za tvoj život. To je to. Mislim, nije to da. Ništa, kome je potrebna pomoć, dovoljno da se javi na telefon koji je ispod videa, Irmi, i može mene da pita za bilo šta što ja mogu da pomognem. I ako vam je potrebna bilo koja pomoć ili želite bilo kakvu uslugu u Turskoj, javite se. I možete sa puno poverenja zaista da se javite i da verujete da ćete biti sigurni tamo gde idete. Medicinski proces uvek ima ljudi, nemojte da zaboravite, uvek ima rizika. Medicinski je dokazano da operacija želuca 97% poboljšava kvalitet života i spašava. Uvijek postoji rizik od embolije i tromboze. Ali šta je do nas? Ti si dobila injekciju protiv embolije i tromboze, ovo su jako bitne informacije. Jeste. To je ono što ljudi različito rade. Neko daje, neko ne daje. Neko, na primjer, šablonski to daje posle operacije i zato, molim vas, znači prvo doktor, onda sve druge stvari, jel da li vas taj doktor prati ili ne? Jer svaki dan je apsolutno bitan. Šta je, mislim, ono što se ja trudim, ono što ja znam i što je moje iskustvo pokazalo, što se tiče medicinskog procesa i ovih razlika u ovom medicinskom procesu, sve što ja znam, sve što ja maksimalno mogu da se potrudim, ja stojim i ono što ja kažem, ja stojim iza toga, zbog toga i moji ljudi kada dolaze ove propratine pred operaciju, i operaciju, i nakon operacije, tako da... I jer će doktor Kajša isto da vas pozdravi. Ona je porod Omera Kesslera, zamislite, imate opet dva doktora koji vas prate. Da vas pozdravljam. Evo, znači imate i doktor Kajšu koja je ovdje iz Turske, ali je završila medicinski fakultet u Sarajevu, govori odlično
srpski jezik i može da vas dočeka ovde. Sve što vam je potrebno u ovom svetu, samo se smeje. Tako da, eto, ceo moj tim su divni ljudi i ono što je do nas jeste da vas u ovom procesu ne izazivamo šansu za vaš život. Yes. A mnogo, mnogo šansi ljudi izazivaju. Nažalost, Boga se igraju. Da. Budite mi zdravo i dobro. Veliki pozdrav. Ćao.